Nerviro je mačka Đuru i dobio baš poturu. Kukuriko dok je spavo, kljucka uznemiravo, oko njega stalno skako, galamio kokodako. Čuto Đura dok je mogo, al stvarno je bilo mnogo. Priske, cike i previše, nije Đura mogo više. Povijao petla jako, tarabe je on preskako. Odgrizo mu šaren rep, sad bez repa nije lep. Mnogo manje kukuriče, tih je sada manje viče. Lepo spava Đura sada, komšilukom mir sad vlada. Tih je peto manje viče, mnogo manje kukuriče, a naš Đura spava sad, Komšilukom spokoj vlada. Petao ili pevac dobio je ime po tome što voli da peva. Petao kukuriče od rane zore do kasne večeri, a nekada i noću ako ga nešto uznemiri. Stoga njegovo kukurikanje često nervira one koji su kasno legli. Petao je mužjak, ali ima uzrečica koja kaže ako se rodiš pod srećnom zvezdom i petao će ti sneti jaje.